Na početku bih želela da se zahvalim sjajnom domaćinu i mom prijatelju, pokrajinskom sekretaru za privredu i turizam, gospodinu Ivaniševiću i čitavom sekretarijatu. Kao što znate, danas potpisujemo zajednički memorandum o saradnji, čime ćemo unaprediti i ovako odličnu dosadašnju saradnju kada je u pitanju preduzetništvo u čitavoj Republici Srbiji, odnosno u ovom slučaju na teritoriji AP Vojvodine. Ja želim na početku da kažem da imamo veliki broj opštih udruženja preduzetnika koje posluju na teritoriji AP Vojvodine i koje imaju svoje predstavnike u parlamentu preduzetnika koji predstavlja najviši organ odlučivanja kada je preduzetništvo u Republici Srbiji u pitanju. I naša želja je i namera da u narednom periodu povećamo taj broj opštih udruženja preduzetnika, odnosno da pokušamo da svaka lokalna samouprava na teritoriji AP Vojvodine ima svoje opšte udruženje preduzetnika kako bi samim tim imali i svog predstavnika u parlamentu preduzetnika Privredne komore Srbije. Takođe, ono na čemu ćemo intenzivno raditi, to je unapređenje ženskog preduzetništva. Želimo da ekonomski ojačamo naše žene, da podstaknemo što veći broj dama koje posluju na teritoriji AP Vojvodine, da započinju sobstveni posao, odnosno da ekonomski ojačamo one koje već imaju registrovanu poslovnu delatnost. Takođe, istakla bih da i ono na čemu ćemo takođe raditi, to je preduzetništvo mladih, jer smatramo da treba i mlade ekonomski ojačati, podstaći takođe što veći broj mladih da nakon završetka formalnog obrazovanja započinju sopstveni posao na taj način da otvaraju nova radna mesta i da ostaju u Republici Srbiji. Smatram da nam je to zaista svima prioritet i zajednički cilj. Prva neka sledeća aktivnost koja nas zajednički očekuje, to je odlazak na najveću svetsku izložbu Dubai Expo. Biće nedelja ženskog preduzetništva i moram da vam kažem, evo do danas imamo nekih 140 žena koje su se prijavile za odlazak za tematsku nedelju koja će biti realizovana u januaru mesecu 2022. godine. I eto da se zahvalim na razumevanju koje su pokazali iz pokrajinskog sekretarijata da inicijativu koju smo uputili iz Privredne komore Srbije prilikom konkurisanja za finansijska sredstva, da opšte udruženja preduzetnika mogu da ostaviti, znači ne potvrdu iz APR-a, već da će im biti dovoljna i potvrda koju izdaje Privredna komora Srbije. Smatramo da je to za njih konkretno jedan jako veliki pomak i jedna jako velika pomoć. Kao što vidite, očekuje nas zaista puno događaja i aktivnosti u narednom periodu i radujem se budućoj zajedničkoj saradnji.